Pa Đorđe, dok smo stigli sa tribinom, organizacijom, igrači su završeni, je li tako? Jeste, da. Sad smo ušli u samu završnicu organizacije predstojećeg ATP turnira. Naravno, tribine su skoro pa završene. Selo za navijače, sločenici, apsolutno sve, da kažemo, pripreme teku jako dobro. Stižemo na vreme, nadamo se samo da će nas i lepo vreme i temperature poslužiti malo više nego prošle godine i da navijači uživaju u vrhunskom tenisu. Biće navijača i to više od koliko hiljada na tribinama? Pa očekujemo negde oko 8.500 sljedećih mjesta ćemo imati ukupno, tako da eto, samo se nadamo da ćemo u velikom broju dana u toj nedelji da ispunimo te tribine i da stvarno pošaljemo neku lepu sliku širom sveta. Ima karate još uvijek, prodaju se, je li tako? Dobro ide prodaje, ali ima još karate. Ljudi su prošle godine bili nekako ljuti sami na sebe što nisu na vreme kupili karte za one poslednje mečeve na drugom turniru. Eto, da spomenuo se da je prošle godine Beograd bio... Imali ste super poruku, Beograd se vraća kući. Beograd je kući, tako da, i tenis je kući, tako da imaće priliku gledalci ove godine da gledaju najbolje tenisere sveta na 25. maju u tenisku centru Novak. Jeste, da. Pa evo, karte su u prodaji. Prodato je negde oko 35-40% od ukupnog kapaciteta tokom cele nedelje. Što nam je jako drago, to uopšte nije loš procenat za sam, da kažemo, početak prodaje. Eto, imamo još neke 20-ak dana. Ovom prilikom pozivam, naravno, sve ljubitelje tenisa i sporta da prisustvuju, da dođu, da vide najbolje tenisere sveta. Naravno, Novaka, sve domaće tenisere, a opet imamo stvarno neverovatan spisak igrača sa Grand Slam šampionom Dominikom Timom, sa Andrejom Rubljevim kao top 10 igrača na svetu. Imamo Karina Kačanova, Gajla Monfilsa, Fabio Fognini, Kristijana Garina. Mislim, zaista... Sve igrači koji su bili u top 10 ili će biti u nekom trenutku u nastavku karijere. Ajde da približimo još malo gledalcima to što ih očekuje tamo. Dakle, tamo jeste najbolji svetski tenis, tamo jeste najbolji igrač sveta, tamo je sve sjajno, ali šta tu mi još imamo? Ima tenisko selo, imaju neke delovi komplekse koje mogu... Za one koji nikad nisu bili na tenisu, možda bi volili da dođu. Dakle, mogu i da kupe neki proizvod, suvenir, mogu svašta da urade na terenima. Pa, trudimo se da ove godine organizujemo što lepše to navijačko selo kako bi ljudima bio stvarno ugođaj da budu u samom centru, jer nije samo dešavanje na centralnom terenu, već i u tom navijačkom selu i na drugim terenima, terenima 1 i 2, gdje će igrati prošlogodišnji šampioni, braća Sabanov, na primjer, kao dubl. Očekujemo i prvi dubl sveta, Pavić i Mektić isto da dođe ove godine. Tako da, naravno, i ostali teniseri. Imamo veliki broj mečova, nije svo dešavanje samo na centralnom terenu, ali opet kažem, u navijačkom selu ćemo imati razne aktivacije gdje će svakodnevno razni teniseri dolaziti da potpisuju suvenire navijačima itd. Znači, trudimo se, organizujemo što bolji ugođaj svima. I eto, imamo još jedan, da kažemo, lep povod ove godine za vreme turnira. Znači, za svaku kupljenu kartu ćemo da posadimo jedno drvo, što je jedna lepa akcija. To je više hiljada, stotina, hiljada drveća. Jeste, pa evo, znači, ove godine očekujemo naravno da će da bude prodato negde između 35 i 40 hiljada karata, isto toliko drveća. Mi računamo da će biti negde preko 80 hektara šume posađeno širom Srbije. Tako da, eto, naravno da ćemo, kada budemo organizovali te akcije sadnje, pozvati sve naše navijače koji su kupili karte da prisustuju. Biće to jedan lep povod, pa eto, kažem, još jednom pozivam navijača da nas podrži u toj akciji. Ako se ne varam, ima jedan gratis dan kada će moći da vide i buduće svetske teniske zvezde i one koji se bore za glavni žreb. Da, u nedelju 17. aprila će da bude otvoren ulaz za sve posetioce. To je opet prilika da svi mogu da vide šta je to što ih očekuje tokom cele nedelje. S druge strane, igraće dosta i naših mladih talenata tokom te nedelje koje mogu da podrže, da naprave neki uspeh na domaćoj sceni, ali na svetskoj sceni, u stvari na domaćim terenima. Tako da, eto, mislim da je to jedan sjajan trenutak da dođu da vide zašto i na koji način ćemo mi to da organizujemo. I opet, kažem, tokom tog dana će i svi najbolji teniseri, uključujući i Novaka i sve ostale teniseri, da treniraju na tim terenima, tako da je to još jedan... da kažemo, još jedna prilika da oni vide sve te tenisere, pa eto, čak i besplatno na taj dan. Što ne znači da ne treba da nabave ulaznicu na vreme, jer će ih definitivno biti malo za nekoliko dana. Igrači su sjajni, to smo rekli, ali evo, mene zanima, pa verovatno, verujem i ostale gledalce, kako se razgovara sa najvećim teniskim zvezdama? Ok, sa bratom je lako, ali sa nekim drugim zvezdama koje treba da dođu u Beograd, kakvi su njihovi uslovi? Jesu li oni kao pevačke zvezde tražili neke posebne uslove u Palace Lounge-u, neku posebnu hranu, novac? Kako se s njima razgovara?
Posebnu hranu najviše Novak traži, ali to ćemo drugi put. Što se tiče tenisera, apsolutno svako ima neke posebne zahteve. I generalno mi imamo taj problem da smo u istoj nedelji kad je Barcelona koja je iz serije 500. Mi smo imali u stvari ogroman izazov da dovedemo vrhunske igrače, da im ponudimo nešto što Barcelona ne može da im ponudi, a opet da se zadovolje manjim brojem bodova koji će osvojiti eventualno u toj nedelji. Kažem, dosta njih je u toj nedelji mislio da će da lakše dođe do četvrtfinala, polufinala, finala, zato što je slabiji turnir. Međutim, sjajan posao smo odradili da jednostavno to nije slučaj. Mi težimo i želimo da budemo ATP 500 jednog dana i iz tog razloga mi stvarno ulažemo sve napore i novac kako bi napravili igračima što bolji ugađaj, kako bi prema ATP-u predstavili Beograd i Srbiju u najboljem mogućem svetlu, da oni vide da je Beograd prava predstavnica tenisa i da zaslužuje tu licencu. Imajući Novak lepu priliku da se pripremi za Beograd u Monte Carlo, Novak je u Beogradu trenira, kako se on osjeća, je li spremno da očekuje turnir? Pa da, on je spreman, evo, mesecima već, samo što nije imao prilike da igra. Međutim, evo, sad je, da kažem, uzbuđen, srećan, kao što smo i svi mi, jeli, ljubitelji tenisa pre svega i fanovi Novaka. Tako da, jedva čekamo da izađe na teren, jedva čekamo da nastavi sa svojim vrhunskim rezultatima, da nastavi da ruši sve rekorde i naravno, nadamo se da će i Monte Carlo, naravno i Beograd i svi ostali turniri da služe kao sjajna uvertira za Roland Garros. Ajte, nek bude kao i prošle godine. Prošle godine kad je osvojio Beograd, obećao je da će osvojiti Roland Garros i tako je bilo. Pratili smo ga i tamo. Dobro, hvala vam na ovom delu razgovora. Imam još nekoliko pitanja za vas, a to je Kecmanović igra sjajno, hoćemo li njega gledati u Beogradu? Tako je. Mijomir je u sjajnoj formi, ono što mi je jako, jako drago. On je pre svega sjajan dečko i strašan talenat koji je u top 50 na svijetu već neko vreme i to uopšte nije iznenađenje za mene što on dobija top 10 igrača i što je na tom nivou. Bilo je samo pitanje vremena kad će da eksplodira, da pokaže svoj pun potencijal. Saradnja sa Nalbandijanom je očigledno da kažemo, uspešna i daje doprinos njegovoj igri. Čini mi se da je sazreo dosta mentalno. Čini mi se da ima taj žar koji nije imao prošle godine na terenu. Igra mu se, želi pobjede. Evo, prošle nedelje je Fritz, ako se ne varam, set uzeo. Bio je dosta blizu nekog preokreta. Ove nedelje sad opet, da kažemo, sutra će imati tu priliku i šansu da pobjedi šampiona Indian Wellsa. Tako da, eto, želimo mu stvarno sreću. Pa da u Beograd dođe sa eventualno Masters titulom. To bi bilo divno. Vi ste fan i košarke i futbola, gledate sve. E pa sad pričamo malo i o tome. Vrlo kratko, ali futbolska reprezentacija igra sjajno. Igraće danas protiv Danske. Eto to da najavimo na programima RTS-a. I naravno, još jednom da napomenemo da ćemo i teniski turnir Serbian Open gledati također čitav tog turnira na radioteleviziji Srbije. Dakle, Srbija-Danska danas od 18 sati. Jesu ti iznenadili rezultati reprezentacije Srbije u prethodnom periodu koji su bili sjajni? Pa, neću da pričam da li su mi iznenadili ili nisu. Samo mogu da kažem da mi je izuzetno drago što su napravili taj uspeh i što eto, smo bez baraža se plasirali na svetsko prvenstvo. Ja sam ljubitelj fudbala, veliki navijač, naravno, iz Srbije, tako da izuzetno mi je drago i zadovoljstvo mi je što ćemo gledati fudbalera na najvišoj sceni. Sličnu rečenicu očekujemo od vas i u nastavku razgovora. Jokić opet igra fantastično, opet preko 20 poena, opet triple-double, opet najveći kandidat za i glavni kandidat za MVP titulu. Dakle, pobeđeni su Hornets, vrlo važna pobjeda za Nuggets-e u nastavku sezone za borbu za play-off i za čak to četvrto mesto koje sad nije tako daleko. Jokić fantastičan koji je uvijek tu. Nema šta mnogo da se doda. Jokić. On je MVP i nisam siguran da razumemo koliki je to uspeh i šta je on napravio u Americi. Jeli, iz Mege da ode u NBA i da napravi takav uspeh. Mislim da ćemo tek da budemo svesni kao što je Novak napravio u tenisu, tako je i Nikola napravio u NBA-u. I zadovoljstvo ga gledati. To je magija i jedna prelepa košarka. Tako da ništa ovo nije iznenađenje i naravno da očekujemo da će obnoviti tu MVP titulu.